Capne. Pa možda ukrade ili tako nešto, ne znam. Pa ukrade možda. Kad neko nešto ukrade. Pa da li je to malo nešto pojeo pa je capnuo, to bi bilo to. Pa možda ukrade. Mazne, ukrade. Ako vas je nešto štrecnuo, to je to. Capne. Capne ili ukrade ili tako nešto. Pogodi, capne. Ujede. Pa valjda ujede. Koliko sam razumeo ovaj jezik ovdje, pošto ja nisam odavde, verovatno je to capne ujed. Pa neko capne, kao da neko poljubi, ne znam šta. Pa ujede. Ujed, jel tako? Ujede. Saplete. Capne. Ja mislim da saplete. Kad neko nešto ujede, uape, što bi mi Vranjanci rekli.